Uređaji koji pokazuju gde se mogu očekivati udari groma postoje već u Torontu, Minhenu i Salzburgu. Sledeće godine će ga dobiti i Beograd. Biće postavljen na vrhu Avalskog tornja, pa će u buduće Beograđani biti mirniji pred letnje oluje. Do danas nauka nije uspela da spreči udare gromova. Jedini način je da prihvatimo naelektrisanje i da ga što bezbednije po objekte i ljude sprovedemo u zemlju. Gromobran je i dalje najbolja zaštita. Beograđani su izgleda sigurni. Već godinama u našem gradu niko nije stradao od udara groma i sve stambene zgrade imaju gromobran. Zgrade koje su ranije rađene, ima tu zgrada starijih i od 50 i možda i više godina, one bi morale da prođu ponovne testove, neke od njih, i da se pogleda u kom je stanju ta gromobranska instalacija. Svake sekunde na zemaljskoj kugli desi se približno oko milion gromova, a oko stotinu ih pogodi tlo. U proseku svaki kvadratni kilometar zemljine površine godišnje pogode bar tri groma. Šteta se samo u Evropi meri milijardama evra. Udari groma nisu tako česti u gradskim sredinama, ali ukoliko ste u prirodi, najbolje bi bilo da odmah uđete u automobil. Mi to kažemo u elektrotehnici, on je Faradayev kavez. Znači jedna oklopljena metalna struktura unutar koje se ne pojavio električno polje i naponi. Tako da su ljudi ne samo u automobilu, nego u svakoj takvoj strukturi, avionu, na primjer, zaštićeni. Stručnjaci u svetu i kod nas trude se da smanje štetu nastalu od udara groma. Povezano je sve, naravno, sa klimom. Pošto se klima, kako kažu, menja intenzivno, onda se i menjaju parametri atmosferskih pražnja. Odnosno, jedno s drugim je tako povezano da mereći atmosferska pražnja možete dosta da saznate o promeni klime. Na Avalskom tornju biće postavljen uređaj koji će meriti atmosferska pražnjenja. Projekat je pokrenut u januar ove godine, a trenutno se testira oprema. Uređaj će biti postavljen polovinom sledeće godine i taj sistem će nam precizno pokazivati u kojim mestima se mogu očekivati udari groma. Takvi uređaji postavljeni su samo u Torontu, Minhenu i Salzburgu, a naš na Avali biće četvrti u svetu.